Želim pre svega da pohvalim izdavača ovoga zaista izuzetnog izdanja Zohara, kako se predviđa u 23 knjige, što je poduhvat, veliki poduhvat, vrlo značajan za sve one koji se interesuju za mistiku, a posebno za jevrejsku mistiku. Jer šta je mistika? Mistika je produbljenje vere. Mistika nije, kako se kod nas često govori, neka sekta, nešto što je suprotstavljeno veri. Uniomistika, to je recimo hrišćanska mistika, želja da se dođe do sjedinjenja sa Bogom, a jevrejska mistika govori o tome da je to nemoguće, nego najviše što se može, to je ugledati nebeske kočije u plamenu, a to je neki znak, neka metafora Božijeg postojanja. Ali da se vratim na ovaj početak, a to je da želja nečija da prevede Zohar je stvarno nešto izuzetno, čemu se ja lično divim i pozdravljam taj napor i želim da ga podržim koliko mogu. Ja sam na neki način lično vezan za Kabalu, to kažem, i vrlo je zanimljivo kako sam ja zapravo otkrio Kabalu na neki način, kada sam svoju prvu knjigu priča objavio, to je bilo negde 60. godina prošlog veka, jedan kritičar poznati rekao je, mladi pisac je darovit, talentovan i tako dalje, ali očevidno pod velikim uticajem Kabale. A ja u tom trenutku nisam imao pojma, 20-godišnjak, nisam imao pojma šta je Kabala. Međutim, pošto sam po prirodi svoga posla često putovao u London, inostranstvo, prva stvar koju bih uradio kad bih stigao, ja sam jurio u knjižaru da pokupujem sve knjige koje sam tamo mogao da pronađem u Kabali. Tako da sam ja za ovih, 40 godina formirao jednu jako dobru biblioteku o Kabali i pokušao sam da vidim kakva je ta veza koja je meni pripisivana i nisam mogao sasvim da objasnim, ali je tačno sada kada analiziram da sam se dohvatio u svom pisanju nekih kabalističkih motiva, odnosno to je bilo, Kabala je mene pronašla, tako da kažem, ne ja Kabalu. Ali Kabala je zapravo, o tome će verovatno biti večeras govora, to je tradicija koja se prenosi usmenim putem. I danas, u današnje vreme, zahvaljujući pre svega Geršomu Šolemu, profesoru, filozofu, naučniku, profesoru na Hebrejskom univerzitetu u Jerusalimu, profesoru mistike, i tako, on je osvetlio i analizirao Kabalu na jedan drugačiji način nego što se do tada popularno mislilo o Kabali. Kabala je bila prihvaćena u nekim širokim slojima, ne jevrejskim, nego običnom narodu. Kad se kaže Kabala, to je bilo povezano sa crnom magijom nekom, sa nekim sektama, potpuno jedno izvrnuto osjećanje, izvrnuto verovanje od onoga što Kabala zapravo jeste, a Kabala je jedan religiozno-filozofski sistem, vrlo ozbiljan, koji je apsolutno višestruko zanimljiv.